Naslov da se je zašto je. Šta god da napraviš, naslov zašto je. Dobro, dobro. Zašto sam ja to napravio? Zašto je? Evo reci. Jesi? Jesam. Evo, ja sam Đoko Stipanović. Idiot. A njega? O, kako je, si dobro? Nisam dobro nikad, neću mi biti, bo te imam problema velike s mozgom. Jebote. Kako ih je, pa imam ja isto, svako ima problema s mozgom. Ali, brate, vi ne znate, ja još ovo nisam ispričao bit priče. Pa, ajde, ispričaj. 95. kad sam imao 18 godina. Dobro. Onda su me pokupili srpski junaci. Kazali mi, dali mi oružje i uniformu. Kaže, moraš se boriti. Za nešto stvar. A normalno, a ti se ne borio za tvoju jebote. A sad nemojte me to gledat popreko jebote. Ne, gledam ja te. Evo te, ti vi sa vašu, ja za vašu, za svoju jebote. I pokupi me i pošalju me u vojsku, u Vukovar. Pošalju. U minere me postavi. Znaš koliko je obuka trajala, 10 dana. Ovo ti je ta mina, ovo ti je ta, ovo ti je ta, evo ti kad je vidiš nemoj nagaz. Te fore. I onda sam ja postavljao mine, ne samo tamo, nego sam postavljao svuda. Po cijeloj Slavoniji i Baranji sam postavljao mine. Imali smo ono zakazano, koliko možeš mina postaviti u sekundi, evo ti. Razumeš, brat, znaš ko je poginuo mi? Poginuo mi poručnik, evo ti, ja mu postavio minu jednu duže. Meni po dopizdilo da više stavlja na metar, ja na metar i po. Dopizdilo mi jebote i on pogine jebote. Pogino je jebote. Čovjek pogino je. Udari u minu i ošao u zrak. U vazduh. Ne znam jebote više koja je razlika. Ali mi se desilo jebote da smo... Kako se zove selo jebote? Ne mogu sjetiti sela u Slavoniji. Donijeli su mine u sanducima sa upaljačima. Donijeli su je, to se ne mogu sjetiti kako se zove selo, jebote, negdje tamo pored Borova, negdje. Znaš šta se desi? Idioti su unosili te sanduke u kuću. Unosili su taj štab, jebote, i padne mi sanduk. I njih, pet njih odu, svi u kurac. Sve, raspadne se kuća, katnica, jebote, 25 kilo eksploziva je eksplodiralo. Oni su se svi raspali, ja sam morali kupiti s pipalicama ove za mine što se traži. Njihov mes, ovakve komade smo se skupljali po selu. I onda se ja vratim kući iz vojske. 18 mjeseci sam služio. Stalno mine je postavljao jebote. I vratim se ja, puko jebote, puko. Pa nisam ja kriv jebote. Samo s oružjem jebote. Jedan dan ja se zevam s oružjem, ubijem cura. Ubijem je, bote, ko zeca. Mislio sam da je prazna puška, ubijem je ko zeca. Svoju curu? Pa da. Svoju curu. A zašto je, bote? Zato sam rekao, zašto je, bote? Zašto sam te ja uradio? Iz tvoje rata ima oružje doma. Ma kak je, bote? Pa zašto je, bote? Ja čačko, izvadi okvir, znam da okvir ima 30 komada, to su me naučili i odmah. I vratio drugi ogled s 30 komada, ali nisam razmišljao da ja metak ostaje u cijevi. Pijan sam bio. Ubio me ko zec. Tap! Svoju curu. Svoju. Pa da, sranje. I onda me u Mitrovicu pošalju jebote, odavde jebote. Tamo je bila integracija Baranje. Slavonije i Baranje. Mene prvo tu zatvore u Belom. Reintegracija kada je bila jebote. I onda me pošalju u Srbiju. Zato što sam Srbin, jebiga. A ne te, sad ćete me tući, jebiga. Najbolje, najlakše je slučiti čovjeka, ali trebamo pomoći u životu. Da, to je lakše, da. Jebote. I ja tam 4 godine odgulim. 4 godine. A ja sam tražio smrtnu kaznu na sudu, jebote. Smrtnu kaznu, da me reše muka i više mi u glavi bilo jebote. Ne mogu više izdržati jebote što mi puca u glavi sve. Ali ne možete vi to shvatiti jebote, ne može u stvari niko shvatiti.
Ko to ne proživi, ne pa, može shvatiti. Pa, ne možeš shvatiti šta je to u glavi, koji je to pritisak. Evo, a je, istina, imaš pravo, da. Koji je to je pritisak u pičku materiju? A, vjerujem, da. A zašto sam ja, zašto? Pa nisam nikog dirao, ja. Zašto? Nisam nikog, za vrijeme rata, dok je bilo tu, dirali su Hrvate, Mađari, ja nisam nikog pipnuo, jebote. Bio sam klinac, ja rekao, nemojte dirati ljude, jebote. Eto djevojte ljudi, jebate, dok je bilo ono 25. rekao, nemojte ljudi djevojte, jebate, zašto djevojte ljudi, koji vam je kudac? Što mi zbrisao? Pa pukao sam. A kuda zbrišim, jebate, nemam za leba, jebate. Može negdje drugdje nema za leba, jebate. A da, sad ti hoćeš reći da sam kriv, ja? Neću reći da si kriv. Ne, ne, ma kak je. Niko ne želi reći da si kriv, da pače. Zanima me ono kako ti je sad, je. Pa kak je, jebote, pukao sam skroz. Pa pričati čovjek kako drugi mu je sad, jebote. A drugiram sad, ima droge, tak ima droge, jebote, odmah. Hej, hej, kako ti je, hej, hej, kako ti je, hej, kako ti je sad. Hej, hej, kako ti je sad. Ja sam mršav, ti ne me ovdje, ovaj si me tako htio. Odmah da znaš, evo te, daj te. Odmah da znaš, evo te. Znam. U čorni, evo te. Kako znaš? Ima sećanja. I osjećanja, hej, kad te se sjetim, ja neću da se smetim. Hej, kad te se sjetim, ja neću da se smetim. Hej, hej, kako ti je, hej, hej, kako ti je, hej, kako ti je sad, da. A gdje još četvrde, ja sam s njim sjedio. Ja sam mršao, ti ide me ova. Da li si me tako htjela? A onda ide, ti si me se uplašio, a pa si zato promašio. Promašio, hej, hej, kako imam ti je sad. Imaš to? Imam, a jebote, pa je, slušam ja to odbuje. Niš ne gleda, a, dobro, dobro. E, kako sad živiš ovaj, od čega? Kako živim, jebote, od ničeg ne živim. Pa je neko ti čovjek. A? Gdje živiš, tu živiš? Tu živim u selu, niš ne radim. Ne mogu da radim, nesposoban sam. Mislim, sposoban sam, psihički sam nesposoban, a fizički jesam. Pa je psihički si sposoban, prijatelj. Pa jesi. Pa tu sjedim kuće. Sam razmišljam, sam premotavam filmove glavi, premotavam sam filmove, jebote. Sam premotavam. Htio bi, jebote, da se ukine oružje u svim zemljama. Da ljudi više nikad ne posjeduju oružje. Da ne posjeduju, da nema ratova, jebote. To bih htio. A to što se mene sjebali sa 18 godina, jebote, ja tek završio srednju školu, klinac, jebote, klinac. Da. I mene... Odmah u rat. Pa, kaže, da. Jebote, tam su ti ustaše, evo ti, dali mi uniformu, dali mi pušku. Ja došao 95. a puška je 94. Ven snova iz masta izvađen. Da, da. Kalašnjikov, ono, kaže, tamo kad najđu ti puca, jebote, kaže. A čekaj, koliko si ti godište, zaboravio sam? 75. 75. Ima ja godina, bre. Pa dobro, da, pa ti si u stvari 4 godine, samo 4 godine stariji od mene, ne? Ne znam, ja sam 79. Mogu ste se ubiti. Samo što sam ja imao 9 godina, čekaj... 9 plus 4 jednako šta, 13? 13. 15, da. Onda sam mlad krenuo u rat. On sam 18 godina. Nisam znao da sam Srbin do 91. Nisam znao da sam Srbin. Nisam znao nacionalnost uopšte. Ma, svi smo mi Turci, jebote, na kraju kraja. Ali jebote, ali pa, ja jesmo, sam popušio, mi... a ja sam popušio. Pa, nisam ja popušio, ni popušio jesi, ta cura. Ta cura je popušila. E, ta je najviše popušila. A ona je najviše popušila. Na kraju kraja, a ovo i ne moraš, evo, imaš sada grižnu savjesti baš. Kako ne, ne. Imaš. Eto, to te izjeda. Pa izjeda me, da. E, jede to te izjeda. Jede me, sam polako... E, pa to ti jebe život dan danas, jebote. Pa, a može oprostiti samog sebe, sa sebi, jebote. A ne sad? Mogu jebote. E, a jebi se onda, onda jesi, se jebi, jebote. Jesi imao postupu. Moraš oprostiti samog sebi, šta sad, jebote. Pa ne, ozbiljno, jebote, moraš. Što jede, stari. Jebi ga je. Šta najbolji sad jebate, pa ono, pa bio si uvod jebate i pucao si i šta sad? I ubio si joj, jebi ga. Sranje. A ovo je ono... Hoćemo nešto popet. Daj mi cigaru, bre. Da, evo. Jo, jučer sam se ožder.
Ja sam poslije uzgajao, jebate, inspektori kad mu kaže, znaš šta mi kažu, Ćoko, nemoj jebate, kaže, nemoj srat, nemoj praviti sranja, reko, neću praviti sranja, jebate, kaj nećemo ti, mi ne znamo, jebate, kako si prošao život u tom, kažem inspektoru u lice, jebate, zna kako si prošao, nemoj jebate, pa se reko, a kak da živim, jebate. Od čega da živim? Te ja sam uzgajao marihuanu, dve godine sam uzgajao marihuanu, imao sam novaca, znaš koliko, ovak novce su mi se slijevali, jebote, niz ruke su mi se slijevali novce. Ja sam mršav, ti debela, da li si me tako htjela, hej, hej, kako ti je sad? Hej, hej, kako ti je sad? Ima sećanja. I osjećanja, to ti tenorija bas, tim ja neću da se svetim, hej kad te se sjetim, ja neću da se svetim, još jednom, once again, hej kad te se sjetim, ja neću da se svetim. Hej, hej, kako ti je, hej, hej, kako ti je. Nije tako, ne ide baš tako. Nije tako. Hej, hej, kako ti je sad. Hej, kako ti je, hej, kako ti je, hej, kako ti je sad. Ima sjećanja i odsjećanja. Hej, kad te se sjetim, ja neću da se svetim. Kad ti da slušao zadnji put? Pa prije... Kad si bio mlad, a? Pa da, prije 10 godina. A, jebote. Da, kad sam bio mlad. Ja s čorbom tu pio, jebote. A sam ja čorbu, jebote, ne sam Siron za nas krešnike, kao, došao u koncert u Belom. Ja sam ja i za javno radio, ne? Pa sam bio u Beogradu, snimao Novu godinu, Beogradsku, pa onda sam isto tamo snimao čorbu. On to svirao, evo te, za još četvrte koncerte imao, evo te, za krajišnika. Pa dobar je uvijek, samo što se s vremena... Nacionalista je. A da, on se pretvorio baš u ikonu, a jebe mi se. A evo te, ali pjesme nisu jebote. Dobro, prije to bio rock'n'roll za jebancija, ne? A dan danas to nema više veze sa rock'n'rollom. Jebo te naš, pa ali stao. Ja. A taj, nemojte mi jebate. A brate, vidi, nisam sposobno izvršiti. Ma jesi, jebate. Nisam izvršiti, sposobno. Šali si, jebate. Zvoli. Želiš još nešto reći? Želim, jebate. Hajde. Želim da kažem. Da ne želim da se niko više pretvori u mene. Mogao sam imati život, jebate, mogao sam. Rodio sam se ku čovjek, slobodan, da letim. I onda su došli i rekli mi, jebote, moraš ovo, moraš ono. Neću više nikog da slušam u životu, nikad više. Nemojte slušat ljudi, nemojte slušat. Ja šta vam kažu, jel vas lažu, jer lažu vas to, pa ne su rekli, ovo će biti velika Srbija, mi ćemo biti veliki ratnici, jebote, bit ćemo mi kurac, jebote. Što to ti nešto značilo kad ste to rekli? Pa? Kako mi jebote? Popalio si se, a? Pa kao kad sam Srbin? Pa tebi da su rekli da će biti velika Hrvatska, ti zato se ne... Zato si Zrigo jebote, majka. Ali 18 godina sam. Sa 18 godina, sa 13, bilo to. Ali dobro, mislim. Dobar, sad hoće reći da si pametniji od njega. Ma, glup sam. Hoćemo Einsteinu, jebote. Glup sam što to kažem. Hoćemo Einsteinu, hoćemo Zigmundu Freudu, jebote. Ja kad su me odveli u zatvor, naručio sam sve knjige od Zigmunda Freuda. Aha. Da se izvučem, jebote, malo. Sve sam pročito, sve na tenane. Što sam ovaki su mi to moji donijeli. Freuda. Da. I samo na tenane i kako sam si odabrao, kak se kaže, kad si neš bolestan. Kako sam si to namestio, tak je bilo. Tak su mi rekli doktori, psihijatri. Kako? Kak sam si... Kako se kaže za bolje? Postoje medicinsko objašnjenje. Da, i tako je bilo. Ja pročito sve, a ja imam fotografsku pamćenje. A ono, vizija. Ma fotografsku pamćenje. Fotografsku, ne, to je vizija. Da, neko jebote. Kurac, evo, ne jebaću, a znaš kako je to bilo škakljivo jebote. Nije bilo jebote, ono, klasično, iz nekate. Da. Je bilo ono, ja i ona. I nema svedoka. Ja nju upucao i pobjegu. Na granici. Jebi ga. Sad, što da kažem? Malo napravi kapitalizam.
Ma moram, jebote, moram da, i to, jebote, ba, jebote, kapitalizam, društveni, to još jebote. Šta ti se čini od kapitalizma? Jebem ti sunce, to je najgori društveni sistem koji ikad postoja. To je jebote, samo za... Jebeš, te... tako je, evo, to se slažem, jebeš svaki sistem koji ikada postoja. Ali ovo je najgori, ma, najgori, sva, ali Amerikanci ga podupiraju. Prijatelju moj, svaki sistem je najgori. A znaš šta je, ja ga puknem još malo, ja odo u Afganistan i on će se prijaviti u Al-Qaeda. Pa, nisam musliman, ali će se prijaviti. Dobro, pa čuj, mislim, na kraju krajeva, evo ti moj savjet prijateljski. Da? Ti bi se mogao donesiti kršan, jesi? Ti bi se mogao sad prebaciti na islam, ne? Mogu bi. To neću da se prebacim, nego samo hoću da ran za njih. Aha, da ideš u Afganistan se boriti, to. Svižete se dobro, borba. To je isto razumljivo, jebote, ovo prebaciti na islam. I da se svižete boriti, ono, misliš da je borba to, ono. Na islam se prebaci i ovdje se, se borba, za ono, ko... Pa ne možeš, jebote, ne možeš drugčije protiv Amerike. Prebaci se na islam i ovdje se za Amerikance bori. Ali jebote, nemaš drugčije, jebote, oni su velika sila. Imaš majser, pucaš, jebote, dobivaš lovu. A znam, ma jebote, lova, nije meni lova ništa ne znači. Češeš boljeg posla. Češeš boljeg posla. Meni novac ništa ne znači, jebote. Imao sam novac, sam sam ga ovako rasipao. Ovako sam ga rasipao. Dobro, da, ja. Šta te drži u životu? Šta ono, šta ti padne na pamet, čovjek ti bude bolje, ono? Koliko ko? Pa da, pa i meni. Pa i meni, da. To je nekrofilija prava, evo. Ništa drugo. Svanuo je iznad crkve Svetog Marka, čistači u žutom, ulice su prali, kući se vukli parovi iz parka, što smo mogli nismo jedno drugom dali, dobro jutro. Dan, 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 dan. Cele noći ti si spijala. Konjak. Jutro kvari, sinoć, započete veze. Zorom si me otpustila, ko posljednji dronjak. Ja sam ti uz piće došao ko meze. E, to je to. Ne? To me još jedno drži u životu. Dobar dan. Dobar dan. Kako si sa ljudima? Nikako, sve kad ređem kad se napijem. Sve im jebem materi. A oni tebe toleriraju? Ne, ne, toleriraju. Znaju da sam pukao. Sjebao me život u pičku, materiju. A sjebali su me ljudi, u stvari, nije me život sjebao. Nije me život sjebao, nego ljudi. Ljudi su ti najveća stoka. Kad kažu stoka, pa ljudi su najveća danas stoka. Danas samo stoka gleda ispod oka. Odvali ti pendrek pa baci u jendek. Odvali ti pendrek pa... Baci u jendek, to je šanac kamerom. Pa baci u jendek. Jendek. Da, da. Dobro, ne znaš jebote. Naučit ću te ja jebote. Znam. Danas nema mleka, danas nema hleba. Nema, beba, zato jedi govna, možda tako treba. Šiptari se kote, jebem te živote, ko njih ima beba, ali tako treba. Danas nema love, štampaju se nove. Danas nema časti, ali ima vlasti. Meni nije jasno kome tako sjeba. Lip sam vam ko pas. Ali tako treba. Kako, lipsavo? Aha, lipsavo ko pas, ali tako treba. Jebote, znaš je. A znam. A zašto, brate? Zašto sam ja tak sjebat? Ali ja nisam glup, jebote. Bar da sam ja glup. Pa nisi glup, jebote. Kad sam išao na rekrutaciju za vojsku, od 300 njih rekla mi je ova da sam prvih pet, jebote. Natprosječni. Pa dobro. Rekla je prvih pet sam, kaže. Zato smo te prebacili iz Tengovske u inženjeriju, kaže. Prvo su me Tengovsku stavili. Baš se usrećio. Pa, živim ko parcov, jebote. Ko parcov živim, jebote. To moraš doći vidjeti, jebiga. Ali to ti neće predosno. Jebiga. Evo drugi. Daj nešto da pijem. Daj, evo da se upijem. Sjesko, ali tebi smeta ovo se snimanje. A jebi ga, nemoj se ljutiti, ovo ti moram pokazati.
A živ sam, jedva. Na primjer, glede posla, ne? Ovo što si rekao da si nesposoban raditi. Ma mogu ja raditi. Ma da, ali ja te... Ali kad me jebe neko u glavu... Te pizdarije ne želim uopće pušiti, ne? Ali ne, ja mogu raditi, jebote, ja hoću raditi. Samo te jebe neko u glavu. Pa kad me neko počne jebati u glavu, ja mu kad daj. Pa onda je zaključak da si ti teška osoba. To je to, ne? Ma nije to, dakle. Buš. Je, to je zaključak. Gledaj, prijatelju. Ali ja imam... Mogu ti nešto reći da ti kažem? Jebote, može. Ovako, slušaš me, jebote, ono, i vjerujem mi, ono, govorim ti ko friend, jebote. Mislim, bio si u ratu, u redu, vidio si sve i svašta, jebote. Tako da, drugim riječima, proživio si nešto što rijetko ko je proživio. Ne daj Bože. Jel' tako? Ne daj Bože. Ne daj Bože nikako. Ali ovo, sve kasnije, ovo sad što ti govoriš, evo, rat je prošao, jebote. Prošao je, jebote, ali meni u glavi još. Pa to vjerujem, i u glavi ti je i dok spavaš i dok si sam sa sobom, ne? Tako. Ali možeš ti raditi, jebote, ti si sposoban za popizati. Nisi ti u glavi, ovo što ti govoriš da si u glavi nesposoban. Tu si samo furo da si nesposoban u glavi. Sposoban si ti u glavi. Nisam ja nesposoban. Ma jesi. Nisam nesposoban. Pa sposoban si u svakom sposoban slučaju. Sposoban sam, mogu ja jebati. Mogu ja i hoću raditi jebati. To je to. Ali dođem. Do jedne crte dođem, ja te radim mjesec, dva jebati. On puknem jebati, on kajem šefu da se nabije. Svima kajem da se nabiju i da mi otkaz. Da se nabije na kurac. Pa da se svi nabije jebati. Nije ovo, kajem, nije ovo kapitalizam jebati. Jebe vam mater baš. Ovo je globalizam, jebote, zato ja televiziju uopće ne gledam, recimo. A ovaj kapitalizam je strašan, strašan, šta je od ljudi radi, jebote. Gledam, moj brat radi, koliko on je mlađi, jebote, nije ništa, da. Nije najbolj ništa, on radi. Ja gledam, jebote, on ima više, znaš koliko novaca od mene, što ima svaki dan cigare. Eto, i što da mami, jebote, da kupim SDS, ali nema ni drugo. Šta radi? Pa fizičke poslove u takvu voćnicu. Što, bauštava i to? Pa da, u voćnicu. Krampu, opata i to? Ne, u voćnicu ne radi. U voćnicu, ovo je dobro, to je u redu. Radi je, brate. Ja ta gosto, nisam imao za leba. Nisam imao šta jest, jebate, kući. Razmišljam, jebote, šta ću, brate, kak, mora nešto jesti, jebote, mora jesti, mama mora jesti, ja moram jesti, i braće mora jesti, jebote, kak ću, jebote, i on sada sjetim njegov gavri, jebote, taj će mi dati para, ja njema da donesem i ja mu donesem, i donesem mu ja ove mine, nagazne. Nagazne? Nogazno, da. Baš, pa baš nogazno. 10 komada za 100 maraka. I on meni dao ih. I smije se, jebate, smije se, smije se. Kaže, brate, jebate, šta ti, jebate? Rekao, brate, nemam šta jes kući, jebate. Treba mi novac. I onda? I onda sam posle počeo donositi i tenkovske i eksploziv, one plastični, sve sam počeo donositi, jebote. Možda je imao to dok je radio, jebote. Dobro bilo. Jebote. Sve sam mu donio. Koje to godine je bilo? 90 koje? 97. 97. Kraj rata, jebote. 97. Dobro, kraj rata. Kraj rata, jebote. Moji stari izlazi iz rata. Pa kraj rata, nema jebote, nema ništa jebote. A meni 25. unovačili jebote kod čovjeka je. Kaže, odmah 18 mjeseci moraš bit idiot. A rodio sam se u teškoj familiji, roditeljskoj. Onda sam bio alkoholičar, teški alkoholičar. Njega su spasili Švabi iz drugog svjetskog rata da ga ne pobije ustaše. Njega su spasili partizani. Nije nikad imao jebote nikog svog. Nikad, sve su bili ubijeni. Sve su bili ubijeni. A i s mamine strane, sve su bili ubijeni. Razumeš, nikad nisam mu
baku, deku, nikad nisam imao, svi su bili ubijeni u Drugom svjetskom ratu. Razumeš? I tako jebote, brate. Ja se rodio tu jebote 10-11 godina, koliko sam imao, odasim i umre. Još to je bio pijan. Išao čistiti bunar, jebote, nisi otreznio, jebote, ovi ga idioti spustili ga, onom, kak se zove on, ja, kaca, jebote. Pustili ga i ono, pogina, jebote. Tako mi pogina otec, jer su bili svi pijani. I onda ja išao u srednju školu, u osnovnu, pa u srednju, pa sve, pa rekao, jebote, evo sam počeo mrziti jebote kapitalizam. Počeo sam mrziti kapitalizam. Sam ja idiot. Mi mislite da sam ja idiot što to govorim jebote. Ali ja imam svoje zašto jebote. Pa nisu pravu pičke materine. Nisu jebote. Čovjek se samo sažaljeva previše jebote. Kaj nad sobom jebote, nad sobom. E? E? A znaš, sam ja upravo... Grizi govno i kopaj buraz, jebote, jedino tako ono. Ovo drugo... Ma znaš šta je? Nabij se, brate, nabij se. Nisi upravo uopšte. Nisi to proživio i nećeš nikad. Ne, hvala znam Bogu. Ja šta je bol, ono, boli me, ne mogu ništa, sve me boli, jebote, ono. A da si proživio srce. Pa nisam proživio, ali jebote, ono, bolilo me, jebote, isto, ono, grizi, kopaj, jebote. Kopaj, jebote. Tukli su me kako konja, jebote. Pa tuci, jebote, ti sad u zemlju, jebote. Pa mogu ja to. Pa tuci je onda jebote, nemoj sjediti tu i šutiti, tuci jebote, uzmi jebote, tuci je on, uzmi, dar jebote, sjekiro je tuci, da? Tuci jebote. A zašto ti se ljutiš na mene jebote? Ma ne ljutim se ja ništa na tebe, samo ti kažem ono, ne mreš tu ono, i kažeš jebote, rekao si mi živim ko pacov jebote, živiš ko pacov. Da. Pa zašto živiš ko pacov, kretenu jebote? Ne znam pacov. Daj ono jebote, fora je u tome, moraš još govana požderat. Požderi još govana jebote. Daš koliko govana ima za poždrat jebote. Nema, ej. Sa ono, ja pojao sam jedno govno, sad ću patit da, celo život. Da, kao to mi je... Patim ono, pa ovo to mi nije dovoljno, ne? Sad ću plakat zato kad sam... Da, e pa to. Jedi još dreka, treba još. Treba još, žderi. Potroši taj kurčevi život jebote do kraja, ono. Požderi ga jebote, boli te kurac jebote, nemaš ništa osim ovog glupog jebote. Mesa, glupa ne jebote, nemam jebote, ništa nema drugo jebote, šta imam drugo jebote, pa jebote, kazni se do kraja jebote, uvijek se sa mnom kao neću te ja ubiti, sam se moraš ubiti kretenu jedan, sam sebe moraš ubiti, neću te ja ubiti jebote, neću te ja ubiti, sam se moraš, lakše bi ti bilo da te ja ubijem, sam se moraš. Razumeš, ja nemam takve, kao što ti imaš u gradu. U gradu, ja nemam tako, u gradu, a jebote, gradu. U gradu, ono, ne, u gradu. A nemam ja takve, jebote. A nemojte me jebati. U gradu je vrlo drugačije nego ovdje, onako, zapravo je vrlo... U gradu ima onako, svi smo u gradu, kao, mi u gradu kad se nađemo, tamo onako gomila se skupi i onda svi primimo za ruke i onda kao se držimo tako i da ne padnemo u rupu. A u gradu je bolje, ona. Moj brat se zove Hugo Feng. Hugo Goofing. A znate zašto? Zato što moj otac je bio teški komunist jebote. Njega su spasili. Dobro. Partizani jebote da ne izgine. Izginu. I tvoj otac bio Mao Tse-tung, on se tako zvao. Nije jebote. Nije. Nije. Nadam se ja. Dijete bez roditelja. Kako se kaže to danas? Kopilo je. Kopilo u pičku, ma je evo srat jebote. Pa kopilo je, tako se to kaže. Kako drugačije? Sorry. Su ubili roditelje, a ne da se... Aha, to, ubili, pa onda jebote, siroče, to se tako kaže. E, znaš šta, jedi bomna za ovo, izvini. Pa nego, možem pa ne znam šta je, jebote. Pa izvini. Pa izminjavam se ja, jebote. Jebote, ićeš da mi kaj kopilo je. Ovo što si ubio bivšu curu, ne? To nije dobro. Jebi ga. Pa nije dobro, jebote. Pa nije dobro, ovo se desilo.
A možda bi bio, jebote, danas bi bio možda, jebote, kod ovih idiota. To se idiota. I meni mogu odesiti, jebote. Razumeš, kod ovih idiota što su ubili džinče, kod njih bi bio. Ne, polje. Dobar dan, dragi slušaoci, gledaoci, evo ovdje je novinar Vrba, ovdje je ubojica Žoko Pijenica. A evo je ubojica, tak mi glaši. Je, taj čovjek je ubio. Ubio, ozbiljno je ubio. Jesam. Počinio homocid. Homocid, da. Da. I recite kako ste se osjećali nakon počinjenog, i tokom počinjenog ili nakon počinjenog homocida. Da, da, ti si lud, jebote, ti si lud, bre. Ne, pa recite. Znaš kako sam se osjećao, nikako, jebote. Pa kako ću se osjećati, jebote? Kako ću se osjećati kad sam to napravio, jebote? Pa nikako, bre. Nikako. Pa dobro. Nikako, jebote. Ja nisam ni mislio da sam je ubio. Kad sam je da je mrtva, onda sam možu kurac. Ovo bi sam puklo, jo. Sam je puklo u glavi, kad sam je da je mrtva. A volila me više nego sebe samo, jo. A dobro, možete me snimati, jo. A volila me više nego sebe samo, jo. Kurac, jebote, sjeban sam, evo me jebat. Evo me jebat. Evo me jebat, brate. Ne jebem te. Jebeš me. Samo te snimam. Sve u redu. Prijatelj moj. Jebote, komarci. Jebo, da. Ej, čao, Andra. Jel imaš upaljač možda? Upaljač ili možeš? E, hvala. Kako ste inače? Dobro ti. Pa nikako jebate. E, ja sam našao... Poznaš si njih? Ne. Pa bolje ih ne poznaš. Ajde, čao.